Pradeda je začetnik farme, a deda i otac našeg domaćina Lazara Sladakovića su širili dalje i uvećavali broj životinja i objekte na gazdinstvu, ali i modernizovali mehanizaciju za obradu zemlje i proizvodnju hrane za krave i bikove. Uz krupnu stoku uvek su imali svinje u tovu i to je bio recept kojeg se niko nije odricao evo četvrtu generaciju, a Lazar se nada da će i njegov sin nastaviti ono što su stariji započeli. Trenutno na farmi radimo i majka, otac, ja, brat kad dođe sa fakulteta, imamo tu jednog komšiju što nam pomaže. Zna se, ja i otac smo, kad je komšija tu dođe, pomogne na hrani stoku, ja i otac smo na njivi. Majka je tu zadužena za mužu, najviše. Ona je tu, kad ona ne može, ja sam tu, pomognem. Kad ona nije tu, ja isto uzem, pomuzem krave. Na ovom poslu što se mi bavimo nema odmora ni dana, ni crvenog slova, ni praznika, ništa. Svaki dan ti moraš njega da nahraniš ujutru, popodne, uveče. Naravno, za odmor se uvijek nađe vreme. Odem ja, pa posle ode otac, brat, dok smo mi na moru, oni rade i tako. Uglavnom se složimo svi, svi odemo i odmorimo se desetak dana, odvojimo za to. Naporno se radi, ali može da se živi i to daleko bolje od onoga kako su živjeli deda ili pradeda našeg mladog domaćina. Samo tako, ako mlađi vide korist od toga što se mnogo radi, mogu očekivati da će i neko od njih sutra ostati na selu. Ali da vidimo kako funkcionišu stvari na samoj farmi. Žensku tela dostavljamo za nas, naravno da od njih proširujemo krave i sve to. Junice te ne kupujem jer samo od svojih krava žensku tela dostavljam. Naravno, mušku tovim i mušku još i dokupim ako naravno treba još. Ne mogu moje krave da podmire to, moj tov, pa moram da dokupim. Trenutno na muži ima 10 krava, a u tovu bikova ima možda 80 i nešto jer sam prethodno prodao 25-6 komada sam prodao pre neki dan. Pa kapaciteti su, za bikove su 110 mjesta, a za krave 20 mjesta. Primat ima simentalska rasa i za mlečno govedarstvo sa štalskim prosjekom od 20 litara mleka na dan i za tov gde odlaze muška grla zbog otpornosti, ali i kvaliteta mesa koji traže klanice i kod nas i u inostranstvu. Pa oko 200 litara dnevno ima mleka. Predajem i mleku. Na ovu cenu svega, to bi trebalo bude duplo skuplja i veća cena mleka. Sad trenutno je sa prijemom 54 dinara Imlek plaća. Istine radi, Lazar napominje da je odnedavno Imlek podigao otkupnu cenu mleka, ali ne može da se otme utisku da je opet to tek da se zakrpe rupe s obzirom na činjenicu koliko je sve poskupelo, a posebno za prolećnu setvu najviše đubrivo. Pa neće ni upola biti bačeno kao prošle godine jer dosta sam njiva nađubrio staljnjakom, onda nemam potrebe za tom 15-kom da bacam, bacat ću samo, uzeo sam u reju. Obrađujemo ja i otac i brat oko 90 hektara, što kukuruza, što soje, pšenice, ječma, lucerke imamo 10 hektara. I naravno su svoju hranu obezbedeno za našu stoku, ne kupujem ništa. Ima tu nešto se malo i proda, ali to je sve i vršim zamenu za supere, za krave, za bikove. Bikovi kod mene, znači kako ubacim, otprilike do 12 mjeseci oni budu kod mene u tovu i ima, nađe se kupac. Otprilike dajem najviše, dajem trlićima sa uba. Stvarno je korektna saradnja, znači svaka čast ljudima. Stvarno sam zadovoljen i sa cenom i sa svim. Prošle godine je bila cena 2,90 €, 2,20 €, sve to skakala cena. Sad zadnju turu sam dao na 2,75 €. Dok sad pre neki dan sam čuo da je to cena nešto manja. Da, eto, i to mi je najveća cena koju sam uspeo ja da dostignem tu cenu da prodam. I eto, dođu smo do ključa ove priče. Kada je solidna otkupna cena bikova, onda ima i neke vajde od celog posla, jer je sve ovo jedan zaokružen proces. Mlečno govedarstvo donosi osim mleka i nešto zarade od njega i telad, a ona kada se utove sopstvenom hranom, posle godinu dana, donose ono što bi se moglo nazvati profitom. Pa po meni, da kažem, mlečno govedarstvo, imam neku sigurnu paru svakog meseca. Mnogo je velika obaveza, bik je naravno manja obaveza, ali ja od krave svakog meseca imam toliko i toliko para od imleka, oni meni isplate i to mi je neka sigurica, da kažem. Mleko podmiruje troškove kuće,
i to, a Biko je, na primjer, ovako za mašine, za nešto, za dodatno nešto što nam zatreba. Tome treba dodati i ono što država pomaže. Nije mnogo, ali dobro dođe, samo kada stigne na vreme. Pa imamo subvencije za krave, za mlijeko, za bikove, za tovne svinje. Mislim, predali smo mi to sve sad. Čekamo kad će. Neće to baš ubrzo doći, ali kad god dođe, dobro došlo. Ja se nadam da ću do kraja života se bavim ovim poslom što se bavim i da ovo se dok sam ja živ neću ugasiti. Jednostavno volim da ih gledam, volim da mi je puna štala. To me nekako ispunjava srećnim i zadovoljnim i kad uđem u štalu ja pun sam onako sreće i sve kad vidim da je to sve puno, da je to sve kako treba, da napreduje na bolje mi.